Nastavljamo jutarnji program uživo iz studija radio televizije Stara Pazova i na samom početku jutarnjeg programa kada smo govorili šta će nam biti tema ovog jutra, rekli smo da će to biti deca i sport. E sada o deci smo već govorili u okviru jutarnjeg programa. Dakle, onoj uspešnoj deci kada je u pitanju škola, pre svega osmaci, mali maturanti koji su završili svoje osmogodišnje školovanje pa su sada i nagrađeni za sve to. Evo, u nastavku govorimo o deci i o sportu, s obzirom da je počeo raspust pa će sada deca imati dovoljno slobodnog vremena. Možda je to super prilika da počnu da se bave nekim sportom. Na ovu temu mislim da nema boljeg sagovornika od profesora fizičkog vaspitanja, Mario Anić, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, Mario. Pre svega dobro jutro i hvala vam na komplimentu. Eto, kada dođu ovi dugi dani letnji, mnoga deca nemaju zanimacije, imaju previše vremena. Sada da bi ih odvojili od kompjutera, igrica, mogli bi ih privući nekom sportu, je li tako? Pa jeste, mada koliko mi iskustvo govori, mnogi sportovi za vreme letnjih raspusta idu na pauzu. Da. Po meni je to greška. Zato što tada imamo najviše vremena da se bavimo sportom, jer nema škole, nema nekih aktivnosti koje su vezane za psihički razvoj. Inače, ovaj sport treba da gledamo kao sredstvo, sport ili fizičku vežbu, treba gledamo kao sredstvo kojim se utiče na fizički razvoj, znači isključivo kao tako. Iz te neke bazične, polazne neke osnove, kasnije su se nadogradile sve neke druge stvari, onda tu se završava sa nekim kladionicama i velikim novcima i transferom, ali bazično je ono i ključna je rečenica sport kao sredstvo za postizanje nekih ciljeva u smislu fizičkog razvoja. E sada, za decu je naravno od rođenja jako bitno da se bave nekom fizičkom aktivnošću, sve to naravno zavisi od uzrasta i godina. Detinjstvo je jako bitno i za sam razvoj, kako mentalnog, tako i fizičko razvoj deteta. Kada treba da naše dete ima taj neki prvi kontakt sa sportom, bilo kojim? Pa, s obzirom da je to moja struka, ja sam sa mojim detetom krenuo već u drugoj nedelji. To je baš imaju, rano. Da, imaju interesantno ona pitanja i odgovori. Kad neko kaže koliko vaše dete ima godina, pa zakasnili ste, recimo, ako dete ima 6 godina, zakasnili ste 6 godina. U svakom slučaju, znači, sport je sve ovo oko nas. Znači, dete sa roditeljem praktično kao prvim trenerom proživljava te neke fizičke prepreke i na taj način razvija svoje sposobnosti. Znači, što više vremena u nekoj fizičkoj igri je moja preporuka za što raniji, što mlađi uzrast. E sada, kada želimo dete da, kako mi to popularno kažemo, upišemo na neki sport, da li treba da gledamo kakvi su u stvari afiniteti našeg deteta ili da se okrenemo onome što je popularno trenutno ili možda što je neka porodična tradicija, tata je, ne znam, trenirao fudbal pa bi ti, sine, mogao da počneš. Pa, ta vaša razmišljenja su svakako neke polazne osnove na koji način doći od toga šta je za dete najbolje. Ali dete treba osluškivati, da ne kažem slušati. Normalno je da dete i menja svoje aktivnosti. Recimo, ja kad pričam o onome šta bih voleo da moje dete jednog dana zna i čime da se bavi, ja nekako razmišljam prvo da ispucamo neke stvari za koje ne bih voleo da se bavi u kasnijim danima. Baš iz tog razloga da proba da vidi da li je to dobro, da samo negde dođe do zaključka da li je to za nju dobro. Jedno kontra pitanje, da li biste vi ili vaši gledalci voleli da vas na nešto neko tera? Ne, sigurno. Tako i dete, znači, treba ostaviti da negde bira. Mi treba tu malo da pratimo, da kontrolišemo koliko je moguće tu priču, ali svakako ne da budemo
ključni faktor u toj aktivnosti. Inače, želim da kažem da sa fizičkim vežbanjem pravite ravnotežu u razvoju ličnosti. Znači, kao što se bavimo nekim psihološkim ili emocionalnim razvojem, sve je to jako važno. Znači, čim dođe do nekog disbalansa u nekom segmentu razvoja, imamo problem. Nama, recimo, s obzirom da sam i profesor u srednjoj školi, dolaze deca različitih sposobnosti, ali da provučem kroz ovu priču da imamo jako dobru decu koja mahom hoće da rade fizičko, neke stvari rade sa više uspeha, neke sa manje uspeha, ali je suština u tome da rade na svom fizičkom razvoju. E sada, koji su to bazični sportovi od kojih, na primjer, naše dete treba da krene? Pa sve ono što je iskonski i prirodno. Čovek nije rođen da bi sedeo, on je rođen da bi se kretao, odnosno da bi lovio, da bi obezbedio sebi hranu, da bi se odbranio i tako dalje. Znači, neke sposobnosti kao što su trčanje, plivanje, skakanje. Znači, kad pričamo i o samom treningu, u najranijem uzrastu jako je važno to motoričko opismenjavanje. Znači, svi ti neki prirodni oblici kretanja, penjanje, na primjer, jako važno, bacanje, sve su to aktivnosti koje razvijaju naše motoričke sposobnosti. Zato je jako važno da koji god da je sport, da li je to fudbal ili košarka, odbojka ili neki drugi, neka borilačka veština, ne dođe jako rano do neke specijalizacije, znači koja je specifična za taj sport. Također moram da kažem da su redki primjeri, ali ima ih naravno u svim sportovima, evo recimo i Novak Đoković se često vrti kao primjer deteta koji je jako rano znao šta želi. Znači, retka su takva deca, ali ima ih. Znači, i već u startu pokazuju talenat za nešto. Znači, dete treba osluškivati i koliko je moguće usmeravati ih. Tako da je to neka... Sam značaj fizičke aktivnosti, u stvari samom značaju, doprinosi činjenica da već i u predškolskim, odnosno u vrtićima, imaju deca fizičko vaspitanje, ja to u našoj opštini ima stručnih saradnika koji sa decom rade, što znači da je od tog nekog najranijeg perioda njima potrebna fizička aktivnost. Mario, koliko deca trebaju da imaju nedeljno treninga? Pretpostavljam da to zavisi od uzrasta i od njihove fizičke spremnosti, verovatno. Da. A šta je ono optimalno? Pa, znate kako, ako pričamo o samom treningu, znači sa decom oni treba svaki dan, ali to nije trening velikog intenziteta koji ono treba traje pola sata ili 45 minuta ili sat vremena. Znači, sve ovo oko nas bukvalno, ja sam slušao razne primere kada su druge oblasti vaspitanja u pitanju i ti neki pozitivni transferi između fizičke vežbe i psihološkog razvoja, ljudi pričaju o vežbanju u stanu u smislu prelaženja prepreka, rešavanja tako nekih situacija, podizanja, spuštanja, prebacivanja i tako da. Znači, ali ako pričamo malo o starijem, recimo školskom uzrastu, 3 puta nedeljno bi po meni bio neki minimum. Recimo da je 4 puta neki optimum, a 5-6 puta čak i više, već kažem u zavisnosti od intenziteta. Znači, recimo u radu sa decom je jako dobro to što deca kad se umore, oni jednostavno stanu. E sad, ukoliko ste iskusan trener, onda nećete previše forsirati da dete nastavi sa svojim kretanjem, jer ono je osetilo, sluša svoje telo i prosto stane. I to treba da bude znak. Također postoje još neki znakovi u samom treningu kad vidite da dete završilo sa svojim treningom. Tako da je teško to vremenski izmeriti.
E sada, vi ste profesor u gimnaziji i ekonomskoj školi. I ekonomskoj školi. Koliko puta nedeljno gimnazijalci, odnosno ekonomci, imaju u fizičko? Pa imaju dva puta nedeljno, s tim što u ekonomskoj školi imaju izabrani sport, određeni profili, određene odelenja, tako da imaju još jedan čas dodat. I evo sad kad ste mi već to pitali, iskreno, da li je osnovna ili srednja škola, nebitno je. Znate, nije u redu da ja ulazim sad i nema smisla da ulazim u neku priču sa kolegama iz drugih predmeta, ali po meni, znači, fizičko vežbanje je važno za svaki dan. E sad, za druge predmete neću da odmeravam, ali važno je upravo zbog te neke ravnoteže i nekog subjektivnog osjećaja koji nas prati kroz razvoj tih naših sposobnosti i jednostavno kad imamo kondicije, bolje se osjećamo i to je to. Da li možda znate koliko tih učenika se bavi nekim vanškolskim sportom, odnosno da li trenira nešto? Pa statistički ne znam, ali svakako da znam tamo na licu mesta ko se čime bavi. I to pratim. Evo, mi imamo i u gimnaziji i u ekonomskoj školi đaki koji su vrlo uspešni, što sa teritorije naše opštine, što sa susednih teritorija, koji su i članovi raznih reprezentacija, tako da je to svakako jedan kuriozitet za našu školu. Videli smo se mi početkom ove godine, bili ste nam u gostima sa dve košarkašice, dve Sare. Za kraj ovog našeg razgovora da iskoristim priliku i da vas pitam šta se dešava sa košarkom. Da, kakva je situacija. Jeste. Pa evo, ono što je jako pozitivno, da je sve više devojčica u našem klubu. Sada u okviru moje selekcije, a to je uzrast prvi, drugi, treći razred osnovne škole, ima preko 20 devojčica. Znate, jako je teško pored nekih ženskih sportova ili kulturno-umetničkih društava gde negde po defaultu devojčice odlaze. Imali smo tako dosta zanimljivih akcija, što turnira, što akcija na višim nivoima. Išli smo na Adu, išli smo na sajmište, vodili devojčice i onda već se to pročuje. I ono što je recimo meni ideja kao trener u ženskom košarkaškom klubu jeste da dođem do tog nekog nivoa da ljudi žele svoje ćerke da upišu baš zato što ja konkretno radim sa tim uzrastom i to mi je nekako vodilja. Davno sam odsanjao neke snove velikog trenera sa seniorskim selekcijama, da ono nikad ne reci nikad. Ja. Dobro, i od tih devojčica mogu biti naravno, velike košarkašice. Imamo izuzetnih, da, imamo izuzetnih devojčica u motoričkom smislu gledano. E sad, one su izuzetno mlade. Ja ovako roditeljski ili profesorski onako sa strane svestan sam da bi one trebale i da menjaju sportove, ali onako košarkaški gledano i kao njihov košarkaški trener, naravno da bi voleo da se one tu zadrže. Ima tu devojčica različitih sposobnosti, vrlo interesantno kad pomerite te njihove sposobnosti u mjesec, dva, tri, pa i sami roditelji se iznenade. Evo sad recimo imamo više vremena s obzirom da smo na raspustu pa radimo tri puta nedeljno po dva sata. Onda imamo prostora i za neke ono bazične stvari o kojima smo pričali. Negde tu sam ostao i dužan, znači gimnastika kao bazični sport. Radimo i elemente iz gimnastike, radimo i na korekciji deformiteta, radimo znači sve ono što ne stižemo za vreme školske godine. I dalje devojčice mogu da se prijave u košarkaški klub, kako i gde? Naravno, kako se zove, mi smo u Hali Park. E sad, meni se često dešava da me ljudi sretnu na ulici pa me pitaju kad su termine, a sad mogu da ostavim telefon pa možete da provučete. Možete ga i reći, mogu da kažem. Javno, jesu. Evo, izvolite roditelji, javite se, djeco, javite se na 064-243-2428. Eto, za sve one devojčice koje žele da budu dobre košarkašice pod trenerskom rukom Marije Anića, izvolite, čuli ste broj.
Naravno, mi to sve možemo još ponoviti i nekoliko puta. Mario, ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju, na ovoj lepoj priči o sportu i deci i naravno puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama.